Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas mesim jednu divnu lisnatu pogaču. Biće nam potrebno sveukupno 700 grama brašna, dodat ću 40 grama svežeg kvasca, kašičicu šećera i 50 ml mlakog mleka. Promešat ću sve to lepo i ostaviti da se kvasac aktivira. Nakon aktiviranja kvasca dodajem sada jaja, 2 komada i kratko ću viljuškom unutar kvasca da umutim. Eto tako. Idemo dalje. Dodajem 100 ml ulja. Zatim 2 kašike kiselog mleka. Soli sa strane, onako pola ravne kašike i mlako mleko. I krećemo odmah sa mešanjem testa. Što se mlakog mleka tiče, bit će nam potrebno sveukupno 400 do 450 ml. Evo ja sam ostavila ovde da vidite. 50 ml, ukoliko zatreba ja ću dodati, ukoliko ne, znači samo 400 ml. Krećemo odmah sa mešanjem. Idemo! I evo, kao što vidite, testo sam umesila, mekano je, fino, glatko. Što se mleka tiče, ostalo je onih 50 ml, znači samo 400 ml mleka je otišlo. I tu ću sada dodati jednu kašičicu ulja, evo ovako preko, da se testo ne bi sušilo. Malo ovako odbijemo ispod, eto tako. Prekriću ga, ovo su kesice za zamrzivač, zatim krpom i ostaviti da testo lepo naraste. A nakon toga nastavljamo dalje sa radom. Evo, poštovani moji, kao što vidite, testo je naraslo. Pouljila sam radni deo i sada ću testo da izbacim. Mekano je, fino, glatko, evo vidite sami. I krećemo sada. Razvući ću ovako, uviti u rolat. I bit će nam potrebno, sada sečem testo, da bi imala 16 loptica. Krećemo odmah. Idemo sa sečenjem. Krećemo sada dalje sa radom. Sveukupno, znači 15 loptica imam i jednu 16, ona je za centralni deo. Prekriću je i krećemo sada odmah sa radom. Razvila sam 5 ovako ovih loptica u obliku manjih tanjirića. Pripremila sam 150 grama otopljenog maslaca, možete i margarin. I krećemo sada sa mazanjem. Znači, 4 mažemo, ovu 5 na kraju ne. Idemo sada sa drugom. Takođe mažemo, 3., 4. i preko 5. ne ide maslac. I evo, znači završili smo s ovom 4. i sada dlanovima utisnemo odozgo da razvučemo još malo da je veći krug. Eto tako. I ovu 5. razvucite da je veća
od svih, da biste mogli da preklopite ovako ispod, kada sečemo trougliće, da nema onih linija, već da je ravno. Vidjet ćete i sami kada sečem, evo ovako, ispod. I ponovo ovako rukom razvučemo. Znači ovo je prva, još 2 puta tako po 5 loptica. I ona 6. je za zapravo 11. pošto ovde 5 ima, ostaje za centralni deo. Eto. Brzo, lako, jednostavno, ništa nije teško, verujte mi. Ja ovde sada sa uživanjem pravim ovu prelepu lisnatu pogaču, a vrlo jednostavnu za rad. Krećemo sada da sečemo u trougliće, znači sve ukupno 8 trouglića. Evo još malo, dođo smo do kraja. Znači, baš se onako, evo, znači na pola, to je to, i ostala je još jedna. Tako. I naravno, na kraju i centralni deo. Pogledajte kako je lepa, a još nije narasla. Sada je ostavljam, ostavljam je da krene, prekriću je krpom i kada naraste nekih 20 minuta krećem da je pečem. Naravno, pre toga ću premazati jednim žumancitom i dodat ću 1 kašiku mleka i peći pogaču na 180 stepeni nekih 30 minuta. Pogača je stajala nekih 20 minuta, krenula je malo da onako narasla je. Pripremila sam jedno žumanci, tu sam stavila kašiku mleka i sada ću premazati pogaču. Regnu sam već uključila pre nekih 10 minuta da se onako fino lepo zagreje i kada je premažem onda je pečemo 30 minuta na 180 stepeni. Brzo, lako i jednostavno, ništa nije teško. I evo, poštovani moji, kao što vidite, pogača je ispečena. Pekla se tačno 35 minuta na 180 stepeni. Mekana je kao duša. Evo sada prelomit ću da vidite kako je to lepota. Pogledajte. Bukvalno se, evo, odvajaju listići. Mekana je kao duša. Kao pamuk. Evo. Pogledajte. Jednostavna, lako, baš se brzo priprema, a verujte mi da je preukusna i ako je napravite, oduševit ćete se i sami. Pogledajte, to, ono moje, da vidite kakva je, vidite. Mekana, diše koliko je lepa i ukusna, ja sam je probala. I stvarno, eto, ko želi, neka napravi, ovo je neverovatno. Iskreno da vam kažem, milo me što sam krenula da, eto, snimam i sad sam malo onako mirnija, juče sam baš bila onako, baš mi je bilo i teško i radovala sam se, pa mi skočio adrenalin, pa onda više nisam znala gde bijem. Još jednom hvala svima. Zapratite moj kanal Letina kuhinja, stavite like,
I unapred vam hvala za svaki like. Lajkujte, komentarišite, delite vašim prijateljima i ukoliko već sutra, eto vaše lete sa nekim novim receptom, a do tada vam želim svako dobro i puno, puno zdravlja. Ćao!